Poštovani gledalci, najavili smo gostovanje i, kao što znate, danima unazad dovodimo u studiju ili razgovaramo sa onima koje je grad prepoznao kao izuzetno zaslužne, kao pojedince ili kao cele službe u proteklom periodu i zbog toga ih nagradio nagradom grada, najvećim priznanjem gradskim, javnim priznanjem 31. januar. Jedni od nagrađenih su služba za pneumoftiziologiju Zdravstvenog centra Vranje i dobar dan, u to ime želimo načelnici ove službe, doktorki Jeleni Andonov. Dobar dan i dobrodošli. Hvala Suzana što ste me pozvali. Dobar dan vama u studiju i svim gledaocima. Znamo se mi, doktorka, od samog početka pandemije konstantno. I evo, dakle, povod vašeg gostovanja je što je služba na čijem ste čelu dobila javno priznanje 31. januar i obično su pitanja tada kada neko dobije nagradu, ta društvena priznanja, da li ste očekivali, da šta vam znači, na šta vas obavezuje, obično su to neka pitanja, no mi pošto smo pratili rad službe za pneumoftiziologiju, otprilike i znamo šta ste sve radili, a samo jedno pitanje, to moramo da vas pitamo, sama ta nagrada i sam trenutak kada su vas obavestili da služba na čijem ste čelu dobija nagradu, kako ste to doživjeli? Drago mi je da je, eto, da je prepoznat naš trud i rad i da je to na taj način nagrađeno, s obzirom da mi smo od prvog dana služba za pneumoftiziologiju, to je 9 sestara i još 3 sestre koje su došle iz ATD, znači mi smo mala služba, ali od prvog dana smo u borbi, znači, sa COVID-om, od kad je krenulo ono pre 2 godine kad smo bili svi na grudnom i infektivnom odeljenju, tako da mi je drago da je to neko prepoznao i da smo eto i na taj način, da kažem, ispoštovani i zbog celog mog odeljenja, zbog moje koleginice, kolega i svih sestara, znači, koji su zajedno sa nama danonoćno, da, baš danonoćno, jer mi smo tu gde jesmo, kao i služba za, kao infektivno odeljenje. Drugi dođu, pomognu, odu, dođu, odu, ali sestre, znači, sa grudnog i infektivnog odeljenja su, kao i mi lekari, 2 godine svakoga dana, danonoćno u COVID sistemu. Evo, to što ste sada rekli je sasvim dovoljno. Sestre sa infektivnog i grudnog i lekari, 2 godine u COVID. Naravno, uz pomoć. Nosioci COVID sistema. Naravno, ne bi tu da izostavim i sve ostale, i kolegi, i koleginici, i sestre, ali s obzirom da ćemo, da je ovako kao služba naša dobila ovo lepo priznanje, zbog toga sad želim baš da naglasim da smo mi stvarno mala služba, ali smo, evo, 2 godine se ovako baš hrabro borimo, mnogih bez jednog dana bolovanja, sa zaostalim odmorima i onako kako i svi radimo, jer je pritisak na zdravstveni sistem, znamo, već 2 godine, ne samo na nas, nego i na sve, ali prvenstveno smo mi imali taj najveći pritisak. Dakle, zato i kažem, nosioci cele ove priče od početka, zaista grudno odeljenje, kako ga znaju ljudi, ili služba za pneumoftiziologiju. Infektivna služba, mi smo pratili vaš rad, našim gledalcima nije nepoznato, dolazili ste vi da gostujete, odlazili smo tamo da razgovaramo sa vama, sa načelnicom infektivne službe. Nama je malo nepoznata bila služba anesteziologije, no ljudi su nam tako objasnili slikovito, oni su ti koji u poslednjem trenutku nastupaju i uspevaju, nadam se da uspevaju mnogo češće nego da ne uspevaju da spašavaju ljudske živote. Zato je i važno da popričamo o tome šta ste to vi radili u protekle 2 godine. Sada, nakon ovog perioda, evo, ide 18. mart, kada smo imali 2020. zabeležen prvi slučaj koronavirusa. Ja bih vas samo zamolila kratko jednu generalnu ocenu proteklog perioda od 2 godine da nam date vi. I specijalista ste, i načelnik ste odeljenja, i u crvenoj zoni ste sve vreme, i nema šta nije prošlo za ove 2 godine,
u vašoj službi. Pa baš tako, mislim da će to tek, pošto još uvek nam je, znate da imamo 101. Imate 101 pacijenta. Za jednog pacijenta, još uvek nam je, znači, puno odeljenje, još uvek se radi punom parom, još uvek je veliki pritisak i veliko opterećenje. Vidjet ćemo šta će sad biti i posle ovog produženog raspusta, da li će da se smiruje malo, mada mislim da smo mi sada već dostigli taj neki pik u Vranju, za Vranje, kažem, maksimum, pa se nadamo da ovaj stajalta omikron neće da napravi neku pometnju, ali to još ne znamo. Znači, te studije nisu još odrađene, obično to uvek radi Švedska, Britanija prvo, međutim, još uvek nisu odrađene, pa ne znamo šta nas očekuje sa tim. Dve godine, znači, rada, svašta smo tu proživeli, doživeli, prošli svi zajedno, tako da mislim da je potrebno da prođe još malo više vremena da se sve to da se vidi koje će vam slike ostati u glavi. I koje će slike ostati, znači verovatno mnogo će slika ostati i od strane, znači, pacijenti koji su prošli, pogotovo oni mlađi koji su bili u lošem stanju, pa i stari i sve, mislim, tu je bilo stvarno, to je jedna velika priča, još uvek smo u svemu tome, to ćemo da vidimo kad sve ovo, ako i kad prođe. I verujem da je tako, treba sve da se slegne, još uvijek nismo završili sa koronom i znam da ćemo možda moći cele serijale da radimo sa vama lekarima koji ste po dve godine bili u toj crvenoj zoni. I zato sada neću više da insistiram na tom periodu i na tim slikama, možda i da vas ne vraćam na neke emotivne trenutke baš... Da, bilo, ali još uvek nam je bolnica puna. Još uvek je puna bolnica i još uvek treba izdržati. Ne želim da pričamo o tome kao da je prošlo. Ne, nije prošlo, još uvek. Ali ima nade. Ima nade. Pojavio se lek. Da vam kažem, leka ima, naravno nije to sad, ne znam, čudesni lek. Nade ima, ali... Savjetovala bi našim građanima da, mislim da mnogi igraju ruski rulet sa ovom koronom, neće mene, ali ako hoće mene, dobro ću da prođem, bolje da preležim, pa posle mi neće biti ništa. Mislim da to nije ispravan stav, zaista. Evo u ovom talasu, ovaj omikron jeste malo, da kažem, mlađi bolje prolaze, imamo samo par mlađih pacijenata hospitalizovanih i to nisu vakcinisani. Ono što primećujem i što moram opet da apelujem je da nekada po samim simptomima bolesti, po onoj laboratoriji koju mi pacijent da, ja znam jako je zaražen da li je vakcinisan ili nije, ne samo ja, znači već tom ima razlike, tako da što se tiče omikrona, i to bi da napomenem, da onaj ko nije vakcinisan i preležao je omikron, ne stiče nikakav imunitet. Ne znamo da li će biti, evo sad kreće novi soj, znači omikrona, taj stealth omikron, već su registrovani, znači Medicinski fakultet u Beogradu je dva slučaja u Novom Pazaru registrovao kod dva tinejdžera, koji su bili na nekim proslavama, gde su bili neki ljudi iz Austrije, znači sve što dođe u zemljama oko nas ne može da nas zaobiđe, jednostavno je nemoguće, tako da mislim da je vakcinacija malo slabija i da to nikako ne opravdavam. Ja imam tri vakcine, dete sam svoje vakcinisala, koji je igrom slučaja bio zaražen, ali bez ikakvih simptoma, bez temperature dete. Tako da nam je to zapravo cilj. Mi očigledno, s obzirom na celokupnu situaciju, da ne kažem u zemlji, nego u celom svetu, ne možemo da izbegnemo ovo. Ali ono što je cilj, da nemamo teške kliničke slike i da ljudi nam ne umiru od COVID-a. Mada je smrtnost u našoj zemlji, skoro sam gledala podatke, izašle su za prvih 10 zemalja, tu nas nema. Tu jesu sve zemlje iz okruženja, vidim Makedonija, Crna Gora, Slovenija, Hrvatska, Bugarska, međutim, kod nas smrtnost nije toliko velika, recimo. E to sada moram tu da vas prekinem. E to je neki podatak, kada kažemo smrtnost nije toliko velika, nema nas u prvih 10 zemalja, pa čekajte, šta to znači? Da imamo i dobre lekare. Tako je. Jel' tako? Celokupni, da, imamo... U celoj toj priči. Tako je, koliko god da nas je malo, stvarno smo se svi trudili, radili, lekove
pogotovo sad, to bi isto da se osvrnem na antivirotike. Imamo dva antivirotika, jedan koji je još duži period unazad prisutan, popularno ga zovu pacijenti kinezom, zato što je prvi taj kontingent bio taj favipiravir iz Kine. Imamo i drugi antivirotik, molnupiravir, a u Srbiju je stigao i Pfizerov Paxlovid, koji je rađena je za njega već određena studija da kod pacijenata koji su u velikom riziku da dođe do teške kliničke slike, u čak 89% slučajeva sprečava hospitalizaciju i smrtni ishod. Tako da i taj lek imamo, ali imamo i ono osnovno, a to nam je vakcina i poštovanje epidemioloških mera. To vidim da više niko ne poštuje, o tome ne želim sad da pričam, ali vakcina nam je i dalje tu. Molim vas da ponovite ovo što ste rekli za omikron soj, bez obzira koliko nas bilo zaraženo u ovom periodu. Ukoliko neko nije vakcinisan i preleži omikron, ne stvara nikakav imunitet. Znači, neka prođe mesec, dva od poslednjih simptoma i preporučujem da primi svoju dozu vakcine ko nije primio. U bolnici je, pa ja ne mogu sad u procentima tačno da kažem niti da prebrojem, ali je više od 90% nevakcinisanih osoba i starih koji su vakcinisani, ali ono što moraju ljudi da znaju je da u zavisnosti od imuniteta nije vakcina, jer stariji ljudi imaju taj slabi imunitet i nije vakcina mogla da napravi dovoljan broj antitela, tako da zbog toga imamo oboljevanje starijih, a generalno omikron zaobilazi i stečeni imunitet koji je dobijen prelaženom bolešću i vakcinom, ali, to je ono najbitnije ali, što je klinička slika laka. Čak bez temperature ili trenutna temperatura, bez upale pluća, ima, ne kažem da nema, još uvek ima upala pluća, stvarno molim naše građane da se ne opuštaju, ima još uvek teških kliničkih slika, ne u onom broju i s razmerno ovolikom procentu zaraženih kako je bilo sa deltom, ali ima. I zašto ovaj misliti neće baš meni da bude loše, neće baš mene? Drugo, u početku je na primarnu zdravstvenu zaštitu bi bilo najveći pritisak, jer su mladi bili u pitanju koji su lakše preboljevali omikron, međutim onda je došlo do zaražavanja starijih i zato nam je bolnica puna, uglavnom starijih, kažem. Da, posle nove godine pamtimo cifre, išli smo u ACD, pred novu godinu smo snimali i onda se to premestilo. Imali vrlo mali broj pacijenata u jednoj COVID bolnici. Zaista je baš pred sam doček bila ovako dobra epidemiološka situacija, a sad je, ja mislim da smo u ovom talasu dostigli najveći maksimum sa preko 50% zaražavanja i veliki broj stvarno zaraženih. Ali i ovo što ste rekli da 90% pacijenata je nevakcinisano u bolnici. I više od 90%. Znači, ako ništa drugo, da su se vakcinisali, možda bi dobili omikron, možda dobili bi. Ali ne bi završili u bolnici. Ne bi završili u bolnici, ne bi završili na kiseoniku i ne bi završili sa post-covidom. To je ono što ljudi ne razumeju. Mislim, jer čim se ovako ponašaju nije mi jasno, proći će tih 10-14 dana, proći će temperatura, proći će, ali post-covid tegobe su strašne i kod mlađih, a kod starijih to je tek priča posebna za sebe. Kada govorimo o tim post-covid tegobama, šta se to dešava, na šta tu da obrate pažnju ljudi, je li to ono što pričamo, zamor, umor, ne znam? Pored toga, samo moram pre nego što da mi ne pobegne iz glave da kažem, ono što ne razumem je kad pitam zašto neko nije vakcinisan, zato što imam šećer, pritisak i ostalo, ali ne, baš zbog toga ste trebali da primite vakcinu. Baš zbog toga... To ste govorili i govorili više puta, zaista. Da. Da, ali dobro, svako ima pravo da odlučuje za sebe, tako da to je to, ali ovaj stealth omikron je stigao, to smo rekli, i on je sad još zarazniji, 1,5 do 2 puta zarazniji od omikrona, tako da mislim da i dalje treba da podigne svest o vakcinaciji, bez obzira na sve, da ne bi punili bolnice i da nam ne bi ovi najstariji, zaista ima dosta starih ljudi. I zbog post-covid sindroma, kakvi su? Da, post-covid, s obzirom da je sam COVID jedna multisistemska, multiorganska bolest, nikad ne znamo da li će neko posle COVID-a da bude
kompletno, znači kao što je i nekad bio, da li će da ima samo zamor, da li će da dobije neke tegobe od strane kardiovaskularnog, znači zbog srca, zbog, pogotovo pacijenti koji su stari, koji već imaju te i šećer i sve, to posle čini mi se kao da ispadnu iz ravnoteže. Zaista je taj post-covid i kod mlađih, a pogotovo kod starijih, jako težak. Onda kod interniste šaljemo, kod neurologa, kod, imam nekak utisak tu gde je čovek najtanji taj post-covid posle, zna zaista da nisu samo pluća u pitanju. Evo, ja ću vas sad prekinuti da vam kažem sledeću rečenicu. Moja koleginica koja je imala, da kažem, srednje, na kiseoniku je bila, posle korone stalno govori, nikako da dovedem pritisak u reci. To je to. To je to, je li tako to? To je to. Pogotovo kod mlađih koji nisu imali neku značajnu hipertenziju, znači nisu imali visoke vrednosti pritiska ili su bile neke granične vrednosti šećera, hoće to da se desi, to će vam internisti, verovatno mi ih šaljamo posle tamo ispričati, da krene, da pritisak ne može da se reguliše, da šećer, glikemija ne može da se reguliše, da imaju glavobolje, da imaju različite druge simptome, čak i ako nisu imali upale pluća. Zbog toga ne postoji da kažemo razlog da se ne vakciniš. Da, razlog ne, razlozi u stvari postoje, ali to su zaista, zaista retki. Sad se pričalo sa četvrtoj dozi, može za pacijente na hemodijalizi, da li će da bude za ostale, to je još sad pod znakom pitanja, ne zna se o četvrtoj dozi vakcine, mada je u Izraelu već krenulo. Tri doze su mnogi. Oni koji su primili dve, primili su i treću. Oni koji nisu primili ni jednu, nećemo da, oni ne primaju. Znači, nekako sam tako kategorizovala pacijente. Oni koji su protiv vakcina, obično su oni protiv maski. Ne mogu da kažem, eto, i to bi da se dotaknem toga, ne mogu da kažem da maske ne štite. Ja sam dve godine bila u crvenoj zoni i nisam se u crvenoj zoni zarazila jer sam nosila masku. U stvari svugde sam nosila masku. Osim kući. Sada preporučuju neku drugu masku. Pa smatra se da od Omikrona, i tu su neke studije, mada nisu to mnogo potencirali, svaka maska znači da je se bolje da se nosi N95 maska nego hiruška maska, da je bolja zaštita pogotovo u zatvorenim prostorijama. Šta će ovaj stealth Omikron je, kažem, opet još više zarazniji, da li će tu da nas dočeka još jedan talas ili neće, ili to još... Da bi sve to bilo blaže, samo da se vakcinišemo. Da bi sve to bilo blaže, o čemu nam pričate, samo je to preporuka, tako? Da. Da, i dalje, znači mora da se radi na vakcinaciji, mora da se vodi računa, mislim da smo se svi generalno opustili. I jeste bila bolja situacija oko nove godine? Pa, razumem, svi smo pod pritiskom, zatvoreni, dugo bili, ali ovo je sad stvarno bilo, došlo do jedne eksplozije, onda je toliki pritisak i na nas, i pritisak na bolnicu, pa videli ste gore i u ATD-u kako je. Strašno je. Znači, strašno, opet je, znači, naš život samo posao i da se odmorimo da bi mogli da odradimo i držimo te smene. Da, i veliki broj zaraženih zdravstvenih radnika i u zavodu zaraženi ljudi i naprosto moramo da se trgnemo, a mi kada god vi dođete, takve novine čujemo, takva najnovije istraživanja, tako, mislim, zaista sam ponosna na podatak koji sam čula malo čas, da Srbije nema po stopi smrtnosti među 10 zemalja, i ja sam ponosna na ono što, na to kakvo zdravstvo imamo u Srbiji. Ali ima Grčka, recimo, ima je Grčka, ima je Grčka, Bugarska, Crna Gora, da. I bolje uslove, šta smo mi sve imali u proteklih 30 i kusur godina. I sajista sam ponosna na taj podatak. Koliko god da se nekad naljutimo kada čekamo red na lekare i sve to, ponosna sam na ovaj podatak. I shodno tome, i više treba da se nagrađuju zdravstveni radnici i službe. Eto, to tako zaista mislim, kada čujem to, kada čujem da smo tako
I uvek kažu, kad naši i lekari kada odu i u neke zapadne zemlje i ostanu tamo da rade, kažu da su uvek među prvima, među najboljima tamo. I to je ponos za našu naciju. I do duše, i to moramo da kažemo, i država je prepoznala i nagradila zdravstvene radnike tokom prethodnog perioda. Da, da, bili smo ispoštovani. Samo bih htela da se, da se još nešto nadovežem ovako javno, da kažem, što se tiče antivirotika. Sve preporuke su sada, što se tiče lečenja COVID-a, pogotovo ovih blažih varijanti, sve preporuke, pa čak i sa tim novim lekom, to su antivirotici, antivirusni lekovi, a ne antibiotici, da se krene inicijalno sa tim. Često me, mnogo često pitaju i poznanici, pacijenti i svi, a da li smem to da pijem, a da li će to da mi uništi jetru, a da li će ovo, da li će ono. Kontraindikacija, znači gde ne smemo da ga damo, jesu teška oštećenja jetre, ako ta jetra već ne radi. Ali za svaki lek je kontraindikacija oštećenje jetre, jer svaki lek mora da se preradi. Tako da nemojte da se plašite od antivirotika, zaista, zaista nismo imali nikakve komplikacije. Ljudi su malo u strahu, pa te 8 tablete, pa su 4, pa je to veliki broj tableta, ali zaista je bitno u tih prvih 5 dana, pogotovo sad, pogotovo i kod vakcinisanih, oni bolje sada prođu, da se taj zaustavi replikacija virusa u prvih 5 dana, pa i ovaj novi lek koji je došao, on je malo ozbiljniji lek, da kažem, Pfizerov. U Vranju nije još uvek, u Beogradu je tek stigao. Ali doći će. Doći će sigurno. Znači, apsolutno smo, što se tiče lečenja, sve lekove nove. Sve imamo, među prvima i vakcine i lekove. Imamo sve, to ne mogu. Samo da se nadamo da će stati ova korona. To zavisi od nas samih. Od nas samih, kao što ste nam i rekli. To zavisi od nas samih. I da zaključimo ovaj razgovor, baš mi je drago što ste nam došli, doktorka, da zaključimo iz svih naših razgovora do sada, prosto mi izbija taj zaključak, da posle ove korone mnogo toga smo loših doživjeli. Ali, kao što kažu naši stari, u svakoj nesreći ima i nešto dobro. Ja sada vidim koliko smo napredovali, koliko su naši zdravstveni radnici napredovali, koliko je ovo iskustvo, ne samo po pitanju tih istraživanja, nego koliko su sada i visperniji i medicinske sestre i bolničari i svi, i ovi mladi lekari koji su došli u ispomoć, koliko je to značajno iskustvo za sva buduća dešavanja. Da, za mlade jeste značajno iskustvo, oni su se da... Ovo što kažete, pa ne, sestre su nam od uvek bile vredne. Ne kažem, ali dobro, korona je sve morala da pokrene malo na drugačiju stranu, ili tako? Pa korona nas je pokrenula do krajnjih granica, ne na drugačiju stranu. To se uvek se je radilo i uvek je bilo, pričam i za moju službu, znam da je i za ostale tako veliki broj pacijenata, manji broj lekara i uvek se je radilo, ali ovo je bilo do granica i preko granica, ne samo za nas lekare, nego i za sestre, jer je veliki broj pacijenata bilo. Pokazali ste. Da. Pokazali ste da možete. Zato smo i nagrađeni. Tako, hvala mnogo što ste bili danas ovde sa nama. Mi vas pozivamo ponovo da dođete, doktorka, kad god ima neka novina, nešto, sad dosta toga novog smo čuli što se tiče antitela od omikrona, da ih nemamo, i što se tiče vakcinacije, molim vas da dođete kad god nešto treba da čuju naši građani. Ja razmišljam u smislu jednog čoveka posle razgovora da pokrenemo, da drugačije razmišljam, i smo uspeli. I ja mislim da je tako. Hvala što ste me pozvali još jednom. Hvala puno.